Iz Leskovca nam dolazi Snežana Mladenović i ima 24 godine. Evo je Snežana ponovo tu na sceni. Prošle godine je bio dečko sa njom, a sad je drugar vaš. Tako je. Drugar iz detinjstva i kolega. A, rastite zajedno. Da. Niko me nije volao kao ti. Ispijam noć po redu, treću, mislim na tebe, moju sreću. Nikad izvini, rekla ti nisam, a ti ne dužan koliko puta rekao si kriv sam. Ubi me savest, ljubav što si dao, što si prečutao, sve si znao. Ubi me svako čekanje tvoje. Četiri da, onaj. Pet da. A? Dobro. Sada kako nije malo li na usku poče? Sada će i... A? Pet komada. Zavolek te. Bila malo predsnežena Đvrišić, sada Ana Bekuta. Tako, tu spuštamo sve zime. I tu spuštamo sve. Zavolek te. Ajka Leošević. Da, rekao sam Jelena. Aha.